U planinarskom domu na Babinom Zubu od ponedeljka boravi grupa od 22 učenika osnovne škole Dubrava i 19 iz osnovne škole Vuk Karadžić. Prvi utisci sa organizovanog zimovanja su veoma povoljni. Vreme je fenomenalno, deca su nam odlična, za prva dva dana fenomenalno. Imali smo malih problema što se tiče prevoza, dece do gondole. Imamo naprednu grupu koja skija dole i početnike sa kojima radimo ja i koleginica ovde na Markovoj livadi. Što se tiče hrane, smeštaja, prezadovoljni smo. Imam jednu zamerku samo što se tiče doktora. Bilo je obećano da će doktor biti ovde, nije sa nama. Nadam se da neće biti ni potrebe. A što se tiče rada na terenu i raspoloženja dece, fenomenalni su. Pored svakodnevnih aktivnosti na snegu, za učenike je tokom večeri u planinarskom domu organizovan bogat program, kvizovi, detektivske priče, igre spretnosti i okretnosti. Kada je o skijanju reč, deca su podeljena u nekoliko grupa u zavisnosti od nivoa obučenosti. Podeljene su u tri kategorije što se skijanja tiče, početnici, napredna grupa i skijaši koji su već dugi niz godina na planini. Tako da, što se tiče rada na terenu, rade sa njima četiri profesora fizičke kulture. Pokriveno je odlično, priča mi se sviđa. Jako je lepo što se grad Knjaževac setio da omogući neku finu i dobru cenu za ovu našu dečicu. Prva grupa zimovanje završava u nedelju. Od 8. do 14. februara u planinarskom domu na Babinom Zubu boravit će knjaževački srednjoškolci, a poslednju, treću grupu, od 15. do 21. februara, čine učenici osnovne škole Kaplar.